Danas ovde u kompleksu Sportsko selo, to je, znači, svašta koliko vidim imate u ponudi, pa ako možete za naše čitaoce da objasnite šta sve nudite posetiocima. Ovo je jedinstveni kompleks gde imate više sportova na jednom mestu. Pre svega, tu su teniski tereni, padel koji je jedini u Srbiji teren, prvi jedini teren u Srbiji. Imamo odbojku na pesku, basket, boćanje, fudbalski teren otvoren i zatvoreni. Imamo teretanu, masaže. Znači kafić koliko vidimo. Kafić, na... tako je, da. Jednostavno mesto za sve. E sad, pošto su naši čitaoci uglavnom vezani za tenis ili im deca treniraju i deca naravno posećuju, koliko ovde ima teniskih terena i šta sve možete ponuditi onome koga zanima tenis i kako i šta mislite zašto će ga zainteresovati i ovaj novi teren za padel? Imamo 4 teniska terena. Imamo i školu tenisa. Licencirane trenere tenisa. Kolega je jedan od njih, tako da može više da kaže. Za sve uzraste, za sve nivoe poznavanja tenisa, takmičare, grupe, rekreativce. To je vezano za tenis. I uz želju da ne samo teniski entuzijasti ili poznavaoci takođe i probaju novu priču, a to je padel. Hvala. Video sam i da ovde imate mesto za parkiranje, što je dosta bitno u gradu. Naravno, imamo obezbeđen parking, znači kada dođete nemate problem gde ćete da ostavite svoj automobil, tu je na sigurnom, imamo dovoljno parking mesta, tako da... Posle određenog treninga možete da sednete, da se osveđite, da doručkujete, ručate, znači imamo komplet. Znači, hvala vam i verujem da će ovaj, se svideti svakome ko dođe ovde i prvi put, a neki su već bili. Hvala. Mi smo sigurni u to da će se svima dopasti. Dobro nam došli. Aleksandre, vi ste padel trener i teniski trener, već imate prilično iskustva i u igranju i u treniranju, pa ako možete da kažete za naše čitaoce u čemu je tajna uspeha padela i šta je to padel? Pa, padel je sport koji je nastao prilično davno, 60. godina prošlog veka u Meksiku, ali u posljednjih 20-30 godina izuzetno rasprostranjen po cijelom svetu, posebno u zemljama Španije, Italije, Emirata, Dubaja, Švedske. Sport koji je prilagođen svim uzrastima i bez posebnog znanja teniske tehnike može da se igra i da se vrlo zabavi u njemu. Tako da ima neke elemente tenisa, elemente stonog tenisa, elemente skoša sa određenim pravilima, ali je izuzetno aktivan sport koji pokreće i duh i telo. Kao što vidite iza mene, klinci koji već aktivno treniraju tenis pronalaze neke nove elemente zabave, pre svega, u padlu. Znači, oni mogu i sa nekim drugarima koji, recimo, nemaju puno iskustva u tenisu da dođu pa da probaju. Apsolutno, da. Je li ima manje trčanja ovde, koliko sam razumio? Malo. Kako se uzme, zavisi, ali aktivno su, možda su male distance koje se prelaze, ali izuzetno se puno treba raditi nogama. Biti stalno spreman, traže se dobri refleksi, tako da... Dobar kontakt između oka i ruke, tako da nešto što je takođe u tenisu potrebno, ali ovde možda na neki način još dodatno daje na zabavi, bez posebne tehnike, koliko se uzme, ali u svakom slučaju i početnici i neko ko nikad nije igrao padel može da uživa u njemu. Jel možete ukratko da objasnite pravila? Znači, da li ima sličnosti sa tenisom? Da, ukratko pravila, što se tiče samog brojanja poena, broji se identično kao u tenisu. Servis se ne izvodi kao klasičan teniski servis, već iz ruke. Lopta se pusti da jednom odskoči. Postoji par pravila vezano za servis. Ako se lopta odservira u polje i dotakne žicu, naglašavam, tada se računa kao aut, samo prilikom serviranja. Ukoliko dotakne jedan mali deo stakla koji se nalazi kod aut linije, tada bi se računalo kao poen. U toku same igre, dozvoljeno je igrati loptu nakon jednog odskoka na bilo koji način, dozvoljeno je odigrati loptu i dok leti, kao neka vrsta voleja, a posebno zanimljive stvari kod padla su, u momentu kad lopta odskoči,
dotakne staklo, moguće je i odigrati. Da li direktno, da li od tog istog stakla i pokušati vratiti preko mreže. Ali ne sme da padne još jednom. Ne sme da padne, to je bio jedini kontakt sa loptom. Pre toga, ukoliko lopta leti i direktno pogodi u toku pojena žicu ili staklo, smatra se autom. To su neka ovako bazna pravila koja se vrlo brzo shvataju, tako da ovaj... Recite mi, ovaj, da li mečevi traju malo i kraće nego teniski, po nekoj logici, ili to nema pravila? Može tako da se kaže, da, obzirom, pre svega, se igra, padel se igra u parovima. Samim tim, to je vrlo dobro. Samim tim, dubl i u tenisu traje relativno kraće kao u odnosu na single teniski meč. I da, traje kraće, ali takođe vrlo intenzivan. Mada ako su igrači tu po nekim tehničkim detaljima, može da se oduži. Tako da, u svakom slučaju, zagarantovana je zabava. Kod vas je jedan reket, možete da objasnite za naše čitaoce koja je tu razlika sad, koliko je to različito u odnosu na teniski i da li se i loptica razlikuje, hvat i sve, Loptice su blago mekše u odnosu na prave teniske loptice, dok je reket sasvim druga priča. Reket, tu ima nekih rupica. Da, postoje rupice koje prosto omogućavaju smanjen otpor vazduha, dok je reket sam po sebi prilagođen više za igranje jednom rukom, u takozvanom kontinentalnom hvatu ili čekić hvatu, koji je poznat teniserima, ali samim tim i onom kome nije poznat, reket vrlo brzo se objasni da iz tog hvata može lako da udara. Ne postoji neki klasičan zamah, klasičan izmah. Reket je relativno čak i dosta lakši u odnosu na neke klasične igračke rekete i moguće s njim baratati. Ima famoznu traku koja se stavlja oko ruke da vas spreči prosto da u momentu ako bi reket ispao iz ruke da se ne povredite neki način, ali ovaj, sve u svemu za drastično je veći od stonoteniskog, a opet drastično je manji od teniskog. A što se tiče zamaha, izmaha i to, malo je drugačije. Kako ko voli, postoji mogućnost, možete normalno da zamahnete, možete normalno i da izmahnete, mada osjetit ćete ukoliko ste se bavili tenisom, sami ćete malo modifikovati tehniku izvođu. Koliko niste, sami ćete stvoriti sebi tehniku padla, tako da... Video sam i da vrhunski teniseri vole da igraju i Novak ovde, ne znam, i čuo tako sam je. I Trojicki i Janko, da. Tako je, to je... Kako se oni naviknu, da. Mislim da na njihovom nivou igranja tenisa, da ovo može samo da im bude kao jedan sjajan vid, pre svega rekreacije, zagrevanja i da mogu dosta svog znanja da prenesu, ali opet ne mora nužno da znači da, iako su vrhunski teniseri, da bi neki amater bio u podređenom položaju, odnosno njih, sve je do nekog stava. Da. E, samo mi je palo na pamet dosta važno pitanje. Ako dete trenira tenis i trenira padel, da li će ga to ometati jedno u drugo, ne? Ili igra padel često, da li će mu to smetati što odigra par puta nedeljno, ne znam, da li će mu smetati u izvedbi njegovih teniskih? Ne bih rekao tako. U svakom slučaju, teniska tehnika je dosta specifična. Ovde je to više opuštenija verzija, gde se traži takođe jedan pristup koji ne verujem da može puno da utiče ukoliko je već formirana tehnika na... Šta više, nekad ima... Prvo je samo čudan taj moment akomodacije. Na udarce, na osjećaj udarca lopte sa ovakvom vrstom reketa i sa reketom sa žicom. Tako da, mislim da može paralelno da se na neki način, naravno ovo kao jedan vid rekreacije, bavi dok tenis ne bi. Pa ne bi ni te vrhunski teniseri dolazili i igrali da im to nešto kvari. Tako je, čak se može gledati kao neki vid dobrog zagrevanja pred teniski meč. Zagrevo, druženje. I dobar vid kardio treninga, tako da... Cool je sport u svakom slučaju. Hvala vam puno i verujem da smo zainteresovali barem deo naših čitalaca da probaju. Ja se nadam, neka dođu ovde kod nas i probaju. Dragice, evo nas u novoj fitness sali, pa ako možete da objasnite šta sve ovde ima. Ovde ima dosta sprava koje, ja bih rekla, nema svaka teretana. Po tom pitanju mi smo baš opremljeni, iako je ograničen broj ljudi koji mogu da treniraju. Ne samo zbog novonastale situacije, nego i inače poštujemo da svaki član ima poseban tretman, da naš fitness instruktor mu bude posvećen, tako da zaista jedan ugođaj. Hvala, idemo dalje. Evo nas odmah pored fitness sale, znači to je neka sala za masažu. Tako je. I kakve usluge ovde pružate?
Znači, ovde se može zakazati ovaj masaža. Naravno, da se može da se zakažu razne masaže. Imamo i sportski, i relaks, imamo i popularnu maduroterapiju, što mislim da je vrlo popularno za žene. Tako da... Dobro. Nisam ja u toku baš sa svim, ali dobro. Znači, ko treba da zna. Tako je. Hvala. Ko treba da čuje. Idemo da... E, ovde je sve novo. Novi toalet, znači. Papić. Znači, tu može i da se jede i piće. Znači, ovde, ako možete da mi objasnite, ovde ima svakakvih dugmića. Da, zaključavanje na oticak prsta, naravno može i kartica, ali naši članovi, svako ima svoje ormarice sa lepo, svaka čast. Znači, onda ne brinu o svojim stvarima. Da.